ste svi čuli hadis koga spominje Buharija u svome sahihu kao muallek predanje od Ebu Hureyre, da je on čuvao sadekatul fitr koji je povjeren, on je bio čuvar sadekatul fitra koji su ljudi donosili, tako sakupljali, pa će se dijeliti siromasima. Pa je dolazio jedan pridošlica i krao sadekatul fitr, pa ga je uhvatio Ebu Hureyre. Vodići te poslaniku, pa je rekao, imam, ja sam, kaže, starac, imam čeljad, nejač, pa ga je pustio, pa drugo veće, pa ga pita poslanicu, šta je uradio zarobljenik tvoje Ebu Hureyre, kaže, Allaho poslaniče, kaže, tako, sjadio se, kaže, doći ti sutra opet. Pa je došao, šta je uradio, pa opet, kaže, doći ti sutra. Pa ga je na kraju poučio, kaže, prouči, kaže, ajetul kursiju, ujutro neće ti šeitan ti prilazi do navječe, a prouči tu taj ajet, navječe neće ti prilazi šeitan i do zore. Kaže poslanik, istinu ti je rekao, a on je lažao. Istinu ti je rekao, a on je šta? U osnovi je lažao, ali ti je tu kazao istinu. Kaže, znaš li s kim si pričao Ebu Hureyre? Kaže, ne znam. Kaže, to je bio šeitan. Ali se preinačio u starca koji je došao i krao. Ima sličan hadis koga bilježi imam Taberani i koga bilježi imam Hakim koji je dobar, da je Muaz ibn Džebel čuvao sadekatul fitr. Pa je vidio da prilazi slon i kaže došao do vrata i onda ušao kroz jednu pukotinu. Džin. Ima isti hadis koga bilježi imam ibn Hibban i koji je vjerodostojan od Ubeja ibn Kaba, da je došao isto tako, došao jedan i krao sadekatul fitr. Pa ga je uhvatio, kaže, jesi ti čovjek ili džin? Kaže, džin. Pruži mi, kaže, svoju ruku da vidim. Pa je pružio ruku, pa je vidio da je pseća ruka, sva dlakava. Kaže, jel tako vi džini izgledate? Kaže, ja, kaže, džini znaju, kaže, da sam ja najjači među njima. Kaže, a reci mi, kaže, šta te navelo da kradeš? Kaže, ja sam čuo da si ti, kaže, dobar čovjek, da režljiv, da voliš davati sadaku i da voliš da ljudi jedu tvoju hranu, paže, pa sam htio da jedem u tvoje hrane. Kao da mu kaže, ja sam htio da, ja tebi činim uslugu živ bio. Da imaš nagradu kod Allaha. To, ja sam u svemu ome najmanje bitan. Bitno je da ti imaš nagradu. Da je to šejtanska spletka. On došao, hoće da predstavi sebe kao dobro, u tom slučaju kao dobročinitelj. Kaže, a šta nas može zaštititi od vas džina? Kaže, ovaj ajet, pa je proučio ajetul kursiju. Ajetul kursija je najbolja zaštita u džinu. Često ljudi idu u učačima, nije sporno ići kod učača ruke, koji ispravno uči, to nije problem, idu, a ima on način da sam sebe zaštiti. To je ajetul kursija. Ne može ništa stati ispred ajetul kursije. Pa se mogu